Боже, си ма дожао се у данашнјој нови епизоду, другу, значи, као daily upload, неће бити сваки дан, наравно, ту сам спремио отварање кесица, само немам појма како ћу ја то да држим, оно, јел, нико ми није ту у соби и се сјелно му отварам, тако да, могу да почнем, наравно. А, ајте. A zubima otvaram inače. A, naravno, bit će mnogo veliki problem. Da mi niko nije da mi pomogne. Nešto, neku improvizaciju. Nešto. A nešto, pa mi to cijelo ne radi. Ne mogu da se Samite. Jebem ti. Izvinite. Ako sam morao vidite. Da riči. Sad ću morati da gledam na kameru. Nekako sam mestio. Da. Pušu nam. I kad će sve ide! Pušu Borjan Degnek Babić. Da popnete. Znači, živa istina koliko najem za zvezdu. Vidite, tako da, dobro, ovo je, mislim da vidite, ne znam koji je ovo klub, ovo je prvi duplikat, ima sliče naravno, i ovo, i ovaj grb, mislim, ne znam šta je, znam da ide, Living Football, mislim, znam, i tu, Martinez Blind, Martinez i Blind, svaka sica, naravno, jo majko boži, ja previše, znači, tu su Ipoka Juniorsa. Sandro Martinez i Dali Blin. Tu je Manchester United link. I ovdje je All in Theft. I naravno, kao najvažnija sličica u današnjoj otvaranju su Borja i Denek. Znači, to su najvažnije sličice u ovom kesi. Da, možemo pređi na, sad moram da im da vidim ovako. A lako, bit će i video da će utakati sličice. Oznam ovog igrača, znam još od prošle godine. I još je zlatama da idam. Marcos Llorente, Tomas, ne znam da sam lijepo brođi, Leymar, Marta, Diego, Costa, Make your loan, nešto tako. Znači, ovo kesica je baš loša, mogu reći. Tu su igrači Šelka, Atletico Madrid, Atletico Madrid, Atletico Madrid i ne znam koji klub. Znači, sada ova kesica mi je najbolja. Znači, ne, naravno, koji još znači, te dobre. Znači, ovako, nikad slište. Ovo je čutno, mislim da znate, navija 4 zvijezde. Što, znači ćemo dobiti, naravno. Budu i Dave Wilson, ali lepo to. Znači, ja sam kažem, tu su igrači, ne znam, to je dobro. Ja sam već Partizani i Juventus. Ne znam šta je Partizani i Juventus, to je ekstra. Bonut, Leonardo, Bonut. Joj, mislim da sam pogrešno, jedan ga. I, ne znam, i Branko Stojičić, Milan Pavkov. Znači, tu je moj omljeni igrač crvene zvijezde. Ja opet je toliko odmijesao, to je moj omljeni igrač crvene zvijezde. Ovo mi je sada najbolji. Znači, odmijesu crvenu zvijezdu. Znači, iza, evo ovdje da se vidi. Evo, pomijesu, danas sam penal nema leze, 6 minuta. Hajde. Ovako mi sreće. Još, ja tu sam, znam ko je, da. Zjebati i ovdje mi sličice. Ne znam, gdje, nema. Aaron Ramsey, Miram, Pjanić, dobro. Santiago Aris Real Lodi, dobro, Chelsea igrači, ne znam njih. I grb, ne znam ko klub, ali neki ne bi gleda. Ja sam ovdje otvaram, ne znam. I posljednji igrač, Shell. Igrač, sve da stavim, 20 sličica smo da su otvorili. 4, 10, 20 sličica. Ovako, tu su igrači Shellka.
tu je možda sredio Benicica, Dres, Kalzija, Kalerida, Juventus, Andrusa, Nešsnega, i to možete vidjeti dobrostičice, imam sam dobrostičice. Da ću dobiti dobrostičice, naravno. Znači, najviše se, e tamo ću da donesem album, mi, ovdje mi je album, sad čekaj jedan trenutak, sad ću je tamo da zalepim zvezdaše, zvezdni zvezdač, jebem ti, opet mi pada telefon, izvinite, stani, ob, ne bude ovako, moj, na stolu šta sve ima, to nije normalno. Album, ove godine. Sad ću ja ovako. Znači, 20 mega. Ovako. Onda odemo na zvijezdu. Ajmo. Mislim da... Ču da imam sve zvijezdu. Aj. Inter. O, zvijezda. Imam papka. Znači, tu bojevi. 11, izvim, ja ovako da bi, to su Milan Pavkov. Milan Pavkov, koliko je bilo, tačno je to? Daću mu srce na komentar, ko bude baš tačno, dobro, zato mi je igrač, ono, iz Crvene zvezde, a inače mi je i ovako igrač. To je ovdje. Najviše imam igrač na zvezde, i tu mi je još treća zvezde, to je od ovo, znači to su od... Nisam znao da je DG neko od druge strane. Nekako moram desno mi bolje mi da držim. To su 10 ovo, znači... Znači Milan Borina je prvo. Ne bavi mi inače telefon, dok snimam ovako, tako da... Ne, tako, ima mnogo bagova. Adam Gludek. Ovako. Milan Borina. Like, ako ćemo vidjeti, da ugram do 4 lajka i opet gledamo kada ćemo do otvara kjesica. Dekaj neki drugi. Ok, sada što sam, moram prije kameru. Moram gledati moj sat. Ovako, ne gledam. Ja ćemo sat, tako da... Lijepo. Tako, ćemo se tamo kanje. Sada gledam, vidim da poželjam nekog druga. Da nekog druga ona boginje. Baš sam se zamenjam. Ali to neću snimiti. Upravo u ovom ću reći ko je ti za... Znači... Ostalo mi još jedna, 2, 3, 4, 5 sliči. 7 sličica još iz zvezde. Imaću... I treba mi da još zvezda sran. Zvezda. Da, neću da dajem proizvode, znači, ovo je trenutno moja opcija, naravno, tuš, i više, neke, ovo je skoro najbolje stvari, skoro, zato što sam se sve ovo menjao, menjao sam se sve za ovo, tu, još jedan otim, imam tove, ove limit, drugo teču album, tapkaj se, tapkam se, a ja sam se stavio ovako, neke mi sam pomislio, to bi bilo to današnje epizode. Bye, sorry. Bye, bye. Bukvalno ću sad nosim da...